Arbutina, kažete za Suzanin izbor, kako je to predstavljati knjige? Dobro, pisaca, glumaca, novinara, mnogo interesantnih izdanja ima u službenom glasniku, ali kako je to predstaviti Radoša Bajića kao pisca? Pa teško, kao što je teško predstaviti Radoša Bajića kao čoveka. Ja vam govorim iz uredničke perspektive, ali kada do toga dođe, onda je već sve gotovo. Znači, sve je završeno i ja uvek govorim da recimo urednik ili čovek koji pomaže piscu prilikom knjige ne treba da se vidi u knjizi. Ako se urednik vidi u knjizi, onda knjiga nije dobra. I pisac nije dobar. Pa ili se pisac nije dovoljno potrudio. Tako da, teško je, zato što, znate kako, to kao što smo čuli u odlomku koji je upravo pročitan, treba da uđete u nečije druge cipele. I treba da na neki način počnete da mislite kao taj čovek, da mu pomognete da nešto što je namerio da kaže, ili možda u dovoljnoj meri nije uspeo da otera do kraja. To je pokojni Mihis govorio, kaže, ja sam duvao u vatru pisaca da ta vatra jače sjaji. E, to je nešto i ovaj posao, slično, da, slično nešto, da. Lepo rečeno. Da li je Radoš Bajić od svoje knjige Samo je Morava večna do ove napredovao kao pisac? Da. Iako ne možemo baš u potpunosti da uporedimo te dve knjige. Samo je Morava večna su eseji, njegova mišljenja o raznim stvarima, a ovo je knjiga o njemu. I to je već malo teže. I to je onaj ispit koji morate da pređete da biste onako kako govorite o drugima, iskreno, direktno i hrabro govorili o sebi. I mislim da je Radoš, ne mislim, nego sam potpuno siguran, ne bi radio na ovoj knjizi da je uspeo u tome. Knjiga je već u izlozima knjižara Službeni glasnik. Jedva čekam da je pročitam. Čovek pre svega strpljiv, zna šta hoće i kad imate takvog čoveka ispred sebe, spreman i za korekciju, bez ikakve sujete, onda ja se uvek setim Selogori, zaista. Evo, vi ste igrali u sva četiri serijala, ja sam došao u četvrtom serijalu. I to nije bilo ni malo jednostavno, ni lako. Jer sve ovako, vi kad se pojavite svi na setu, vi ste već te ličnosti, jer dugo je to trajalo, to snimanje već bilo 4 godine. I moj lik po scenariju je morao sa svima vama da ima kontakt. I nije, ta situacija nije bila ni malo jednostavna, s jedne strane. S druge strane, u Selogori, taj sveštenik Đorđe je mnogo ćutao. A glumci najviše se plaše da trpe u kadru bez dijaloga, bez monologa. Tako da ne... Da glume iznutra. Da glume, da bez teksta, ali zahvaljujući Radošu i zahvaljujući svima vama koji ste bili tada na setu, a ta hemija nisam siguran da će da se ponovi ikada više. Radoševa ćerka, krenula si stopama svog poznatog oca, ali si iza kamere. Koliko te ima u ovoj knjizi koja je danas predstavljena široj javnosti? Pa dobro, svih nas ima, zato što smo mi nekako sastavni deo Radoševog života i njegove ličnosti. I kroz neko detinjstvo, kroz neke važne trenutke u životu, a pred kraj knjige me ima i kao, da kažem, poslovnog partnera, kolegu, reditelja i tako dalje. Tako da, da, tu sam. Thank you.
Žika Nikolić. Zadovoljstvo mi je da te vidim ovde. Kakve su tvoje veze sa Radošem Bajićem? Da li je dolazio nekada, znam da je dolazio kod tebe u emisije, ali da li je dolazio kod tebe u Jasikovicu? Naravno, pa, zar misliš da je to moglo proći bez Radoša? I nekoliko puta. Radoš i ja, em toga što smo zemljaci i dobri prijatelji, dugo se znamo i dugo i lepo sarađujemo i kao ljudi i kao umetnici. Aj, obojica ste onog seljačkog porekla kojim se ponosite. Sad mnogi to kriju, svoje seljačko poreklo. Pa to je, mi držimo žilu tamo u našem zavičaju koja nas održava u ovom Beogradu. Odatle se napajamo. Jesi imao prilike da pogledaš knjigu? Nisam, evo čuo sam o knjigu, ali sa velikim zadovoljstvom ću pročitati i da čestitam Radošu. Ovo je jedna od retkih promocija gde dođeš, saslušaš malo priče, pogledaš se s ljudima, sretneš se s ljudima i onda poneseš knjigu da uživaš u slobodnom vremenu i čitaš. I evo zvezda ovog događaja, ne samo ovog događaja, nego zvezda našeg glumišta, zvezda i našeg intelektualnog neba. Koliko je teško bilo ispiliti to nešto iz sećanja, iz duše, iz srca, iz gena u krajnjoj liniji? Pre svega, znači, ova monografija nastaje na neki način kao obaveza, jer svi dobitnici nagrade Pavle Vujišić su obavezni da objave monografiju. Ja sam dobio tu nagradu 2018. godine i opirao sam se, odlagao, jer sam smatrao da nije vreme za monografiju, da ima još predavnom i života i rada i obično se monografije objavljaju pri samom kraju karijere. Međutim, evo, prelomio sam i zahvaljujući službenom glasniku, koji je moj izdavač, napravili smo jednu, mislim, prelepu knjigu koja je zapravo oslikava ceo moj život. Ona oslikava, znači, pre svega život moje porodice i moj život od rođenja do danas i svakako profesionalni moj put, gde smo svi bili iznenađeni koji smo radili na toj knjizi, kad smo videli koliko toga sam uradio, valjda čovek tek kad se okrene, shvati, onda smo bili zbilja zapanjeni. Tako da, evo, mislim, ovo je danas jedan lep događaj. U ovoj knjizi nisam samo ja. U ovoj knjizi su mnogi meni veoma dragi ljudi sa kojima sam sarađivao. U ovoj knjizi ste i vi, gospođo Mančić. Polaskana sam. Da, zato što... Ali nemojte biti razočarani zato što vam je fotografija možda nije adekvatne veličine. Ali ste tu. I tako, znači... Svi ljudi koji, pošto je svastika, žotina u selu Gori, strašno bila bitna za redašine. Tako. Ne, u istinu, malo šale, a jeste to sve tačno. Tako da, evo, moj život, moja priča. Kako piše, tako jeste. To, sigurna sam kako piše, tako jeste. To nije samo vaš život, tvoj život. To je na neki način istorija jugoslovenskog filma, kulturne scene. Upravo tako. Zato što su tu mnogi, nažalost, danas nisu među živima. Mnogi ljudi koji su bili veoma važni i bitni, vrlo veliki stvaraoci u jugoslovenskoj kinematografiji, ali su tu i ljudi koji su savremenici. Tako da, ja vidim da svi oni ljudi koji su videli knjigu, pogledali je da su svi veoma zadovoljni, mnogi su iznenađeni, impresionirani, ali ja se nalazim u tim godinama, ili rekao bih u toj starosti, znači gde sve što radim mora da bude najbolje. Znači propala stvar načisto. Propala je totalno. Eto da završimo ovaj razgovor jednom šalom koja se stalno ponavljala u seriji Selo Gori. Radoše, puno sreće u svemu što radiš. Jel, naravno, rekao si, ovo nije kraj, daleko smo od kraja.
Tako je. Hvala puno i želim Suzana, tebi, mi, te, vi, te, ti, uspeha, zdravlja i uspeha u ovoj tvojoj prelepoj emisiji za koju vidim da se prilično gleda. Znači, sve više i više. Čestitam se. Evo već 8. godina, a ja se nadam da će Žotina svastika da dobije još neku ulogu, a ne samo Žotinu svastiku. Hvala lepo. Kakav bude casting. Hvala lepo. Srećno.